Dobro jutro. Želim vam Lidl super jutro. Kaže ovako, ako volite hranu za njega, ste sigurno čuli. Svoju veliku ljubav prema hrani pretočio je uspešan ugostiteljski biznis, a potom i počeo da skrivene dragulje gastro scene otkriva i objašnja na svojim društvenim mrežama. Gost Lidl super jutra je kuvar sa diplomom Praškog univerziteta. E sad, ja ne znam da li je ovo slovna greška, ja nisam proverio, vidite, Pavla ili Pavle Branković Pakito, i sa njim pričamo o pizzagramu, fine diningu, šta je fine dining, gastro destinacijama, različitim kombinacijama ukusa, njegovoj ogromnoj ljubavi prema bureku, bravo, i moči, kao slatkom grehu. Djeda je voleo moču, ja volim moču, očigledno i Pakito voli moču, dobro došao. I to kako voli moču. Da, dobro došao. Hvala, budite naš. Zanimljivo mi je, oj, visok si, stamenci, nisi mi debo, znaš, kao... Održavam se još uvek. Kako? Nekako. Nekako, dobro. Nekako, održavam se, pa nemam pojma, pa ti kaže, to je pitanje koje postavljam sebi stalno, kako i dokle. Vidjet ću. Da, dokle, pre nego dokle. Znači, imam ono, svaki put imam očekivanje, evo ga kreće ka zlu i sad ću da se ono udebeli milion kila. Međutim, održavam. Mislim, pazi, ceo život sam trenirao, ali baš ceo život. A šta si trenirao? Vidi, igrao sam basket od, recimo, 13. godine, i od 13. godine sam igrao basket, pa sam se, ono, kaže, penzionisao tamo možda oko 20. godine, i onda sam peglao rekreativno basket, pa fitness, pa boks, pa crossfit, pa ponovo fit, pa sve živo. I na sve to kad klopeš, to se ne lepi, jel? Pa da, mislim da je to poenta, zato što jedem od uvek mnogo, i, ali kažete, uvek i treniram, tako da ono manje više neki balans tu postoji, i onda se, i u mojoj glavi, znači ovo pojma nemam da li istina ili nije, u mojoj glavi to je glavni razlog, kao da je neki kontinuitet treninga i hrane uspostavljeno davno, da, i da se to troši. Balans. E, pre nego što krenem na ova pitanja što su i slali, što smo mi nešto sastavljali, basket, gledao si juče, pretpostavljam basket? Jesam. Nisam zadovoljan. Nisi, da. To mi sasa, ja sam prezadovoljan, ali dobro, okej. Okay. Čak sam i bio tamo, da, ali u ponedjeljak ćemo vidjeti. Možda bio, sam, bio sam zadovoljan do minut pred kraj. Da. Jako zadovoljan. Ja do 4:30 kada je Aleksa Avramović ušao, ali dobro, ne. Često kažeš da si lutao u biznisu pre nego što si pronašao svoj pravi poziv u svetu ugostiteljstva. Šta je ono što te odvelo u kulinarske vode? U kulinarske vode, pa nemam neki konkretan razlog, pazi, ja sam... To lepo je. Pa da, kao što da ne. Odvelo me što da ne. Bavio sam se raznim biznisima, i suština je da od kako sam završio faks, nekako sam pokretao neke biznise, razvijao, izlazio, bio manje ili više uspešan u tome, i onda kada sam poslednji posao završio, razmišljam čime ću se bavim, imao sam nekih lufta da porazmislim u kom ću pravcu da krenem, i došli su mi neka istraživanja da je, duše, imao sam neki osjećaj da treba neki vid ugostiteljstva. Nešto te teralo ka tome. Da, ali sam dobio neka istraživanja da je kao pizza neki dobar smer na svjetskom nivou, i onda je bilo kao, ok, ajde da probam to, i onda sam se posvetio tome. Znaš, otišao sam u Italiju, naučio sam sve vezano za pizzu, malo sam tamo radio. A dobro, da, ti si, tvoje obrazovanje nije imalo veze sa ugostiteljstvom, i onda se odlučio da odiš u Italiju. Tako je. Pazi, u ugostiteljstvu, znači ja sam završio biznis administraciju i bavio sam se drugim poslovima, neke kurirske službe, nešto poljoprivreda, nešto, svašta različitih stvari, a u ugostiteljstvu sam ušao bez ikakvog znanja, apsolutno, bilo čemu, i otišao sam da naučim basics. Da budeš pizza majstor. Da. Tako da sam ja faktički u nekoj, to je bilo 2000, znači negde u 35. godini sam odlučio da budem pizza, da naučim da pravim pizze. Svaka čast. E sad, mislim, imam i ja Instagram, znaš, ljudi zapratite, šalim. Tagovat ću te. Ne, to je ona nova godina, oni mali imam je. Sad pazi ovo, vidio sam milion nekih tih reelsova, ovaj vrti, ono, testo, pravi, baca. Koliko je bitno to testo se vrti, koliko je... Nije bitno uopšte, to da vrtiš testo je ta kao akrobatika. To je čista predstava. To je tam, tarararam, tam, tarararam. To, upravo to. Nema nikakve veze sa time kako će pizza ti bude. Znači, nije ono kao, moram da je vrtim da bi pizza, kao pizza bila nešto bolje. To je čisto ono predstava o neke tvoje veštine, šta ti možeš da uradiš sa testom. Dobro, ja tebe kao pizza majstora sada moram da pitam, malo je pušteno Branko Most, samo da kažem, pošto je haos totalni od Trga Nikole Pašića, vidio si ti kad si dolazio da je dimčinu, da se zapalio bus.
E sad je opet zatvoren, valjda da li propuštaju pomalo da bi ga odvukli, nije ni bitno. Teo se pitam, kruže neke, kruže priče, bože, legenda kaže da je pizza nastala u rimsko doba nešto od ostataka, da li je to istina hrane ili su te drugačije učili? Pa pazi, kruži priča je da je nastala u Egiptu originalno. Jel? Pa da, ima sad ali tamo priča. Baš loša. Užasno loša. Nisu doktorirali Egipćani. Pazi, teško je definisati. Suština to je, ako pogledaš malo kuhinje razne, neko tanko testo sa nadevima preko postoji u mnogo kuhinja. Tako da, znaš, odakle je tačno došlo, to su suštinski nagađanja, ali Italijani su to razvili na nivo ovom na kome jeste pizza i do prepoznatljivosti doveli to i usavršili. Tako da, ono, ja držim se do toga da je to, okej, da je svakako italijansko i ti si rekao, ali ostatak, mislim da nije. Mislim da je ono, plan napraviti nešto od testa sa nekom kombinacijom, to sad moja... Ne, ja kažem samo legende, ono, slušao sam sad, svako je tu nešto pričao, opet, mi smo te pozvali, vrediš, uopšte vrediš i prate te ovi moji i oduševljeni su, ali najzbiljnije, znaš, i onda malo, kad se nešto klopa je, kao šta bi rekao, pa Kito, kako bi rekao, sad ćemo da dođemo i do toga, moram samo, ovo sad me nešto pada na pamet za tu picu da pitam, putovao sam, stvarno, imao sam sreće, putujem. Dobro. Bio sam i u Firenci, bio sam i u par nekih italijanskih mesta, da li nisam nabao dobru picu, nekako mi je ovde ukusnije, ili je to samo razlika ono šta mi jedemo, ili... Imaju, obe stvari su isprave, znači prvo, jeste razlika šta jedeš na šta si naviku, jednim delom, a druga stvar je, ovo je moje isto, moje mišljenje, u Italiji, kao i u svakim drugim zemljama, znači imaš puno loših mesta, mali broj mesta radi pravi kvalitet. Kao kada bi došao, sad kada bi, evo, neko poređenje, sad dođeš u Srbiju i kažeš, ok, Srbije su ćevapi top, da li bi svuda gde sedneš pojao dobar ćevap? Da, dobro pitanje. Kad mi tako postaviš, onda bolje da te nisam pitao. Koliko je trajala obuka i šta je najvrednije što si naučio od Italijana? Obuka je trajala sve ukupno nekih, ajde kažem, mesec dana je bilo... Toliko? Ne, pazi, mesec dana je bilo obuke bez rada, znači samo teorijska i praksa u školi, da nauči. Se ima još posle toga? A posle toga sam imao praksu u restoranu još par meseci rada da dođem do nivoa da mogu da budem kao pizza majstor. Uf. Mislim, ti si čovjek koji je pizza grame... Ali vidi, da jeste, ali obuka je jako temeljna. Znači, obuka, kad kažeš, postoji mnogo vrsta pizza, i onda ti odeš i ako ćeš da naučiš samo jednu vrstu pice, onda to traje kraće, ali ja sam naučio sve o svim vrstama pice. Znači, da li je to napolitana, da li je to romana, da li je to... Koliko ima vrste pice? I koliko hoćeš, jel? I ja sam mislio, to mi izmišljamo sami. Ne. Imaš mnogo vrsta pice, ali to je isto jako bitno, mislim, jako bitno, ono, kao vredi znati. Kada pričamo vrsti pica, pričamo o vrsti testa, uglavnom. Ne u kombinaciji nadeva. Aha, znači to sad razlikuje testo kako se pravi. Tako je, razlikuje se testo kako praviš, razlikuje se zames, koji ti je, razlikuje se način pečenja, sirovine, znači brašno, koje koristiš za zamest, znači to su ti stvari koje prave razliku između vrsta pizza. Vidiš, da mi ovako kažeš, sad bi da. Ali moram sad opet da te pitam, ja sam mislio da, ok, ta napolitana, šta znam, koliko su ovde izmislili vrsti pizza kod nas, da li ti imaš samo taj fazon u pizzagramu, tvoj pizzagram tako jeste, i prvo, uopšte nisam pomišljao, će kajem daj mi 200 grama pice, znaš. E, to je sad ono koncept koji ja i dalje... Je to italijanski ili tvoji? Ne, to je potpuno italijanski. A to je taj fazon, ja sam mislio... Da, to je potpuno italijanski. Ljudi, ja i dalje objašnjam tu kao neki pionirski posao, posle koliko, ono, 7 godina rada, 8, i dalje objašnjam da to nisam ja izmislio. Pazi, ti sad ako odiš u Rim, sad odiš u Rim i ono, šetaš te po gradu i hoćeš da jedeš na ulici picu, u većini slučajeva ti ćeš naići na picu koja je identična kao u pizzagramu, koja se uzima na grami i seče ili nožem ili makazanom. To ti je ta rimska pizza iz... Rimca, ajde da kažem da je neki bukvalan prevod, rimska pizza iz pleha. Pizza al taglio. Al taglio je pizza koja je... Al taglio je, znači, pizza na sečenje. Aha. I to je najrasprostranjeniji vid prodaje pice u Rimu konkretno, i sad i po celoj Italiji dosta rasprostranjen, da je to je vid... Znači, ako hoćeš reći picu, tako ćeš je najprije naići na nju. Pazi, nisam, evo, sad sam tu upoznao prvi put, jeo sam jedno
20 puta i probao sam stalno nešto drugo i stvarno mi je bilo svaki put dobro, znaš. To je... E sad, ne znam, zato sam te pitao da li isti ukus u Italiji. Tako? Apsolutno isti, pazi. Kao što sam ti sad rekao na početku, koliko imaš vrsta različitih pizza, različito u zavisnosti od testa, moja pizza, ja sam je, pošto sam jeli, prošao sve te obuke, ja sam je malo za nijansu modifikovao u smislu da bude za nijansu pristupačnija onome što ja želim da bude. Znači, on ima moj pečat. Ona je autentična u smislu procedure, pravljenja, narastanja testa, svega i svačega. Slično sam je malo stanjio, malo sam je napravio da bude onako kako ja želim da bude, malo sam je modifikovao. Inače, ona je autentična, vrlo ako naiđeš u negde, kažem ti, po Italiji, ti ćeš nailaziti na takve pice masovno i to je to. I sad, poenta ovoga što si rekao za grame, i to mi jako bitno kažem, ideja je sledeća. Ti kad uzimaš picu na grame, kada kažeš ono, to jest, ti je čak ne uzimaš i na granje, ti uzimaš na oko. Ti gledaš i kažeš, ok, hoću ovolko. Ovolko, pizza na oko. Da, daj mi ovolko, toliko mi se jede. Daje ti mogućnost da ti kombinuješ više ukusa, razumeš? I to je glavna stvar, glavna prednost. Ti nisi vezan za jedno parče pice koje je jedan ukus. Uvek u vitrini imaš puno ukusa i kažeš, ok, daj mi malo ovoga, malo ovoga, malo ovoga, hoću malo jutog. Daj mi sve, to je to. Samo malo marketinga, vraćamo se vrlo brzo, imamo svašta, te pitamo, nije samo pizza, u pitanju i burek, i ćevapi, malo presik, ali prvo idemo, u stvari nećemo da idemo redom, kako nam dune, tako će i biti. Lidl, super jutro, Paquito, gost sa nama, imate, kako ti ide Instagram profil? Paquito. Dakle, sve što vas interesuje o klopi, niste znali, mislite da znate, treba pitati profesionalca, čovjek koji je bio u Italiji na obuci, sad pravi ozbiljne pice, stvarno Pizzagram probajte, ja sam probao, mi smo bez kompleksa, nije što si tu, da ne valja reko biti, a stvarno mi je dobro, što kažeš ima puno ukusa. E sad, ti se vraćaš u Srbiju, otvoraš pizzeriju Pizzagram, koliko ti je vremena prošlo od prvog povratka do trenutka otvaranja i da li si to već u Italiji dok si radio nešto kapirao, ja ću to nešto na taj, imao si viziju u stvari ili nisi? Imao sam viziju i pre odlaska u Italiju šta će da bude, nisam imao viziju koji će tip pizza da bude, jer pre odlaska u Italiju kao i ti, ovo pitanje koje si mi pitao, nisam imao pojma koje to sve vrste postoje, razumiješ, što sam sve učio, to mi je... bukvalno otišao sam kao i ti sa idejom da je pizza, ono kao naučit ću picu i naučit ću nešto o tome i to ti je to. Međutim, tek sam tamo otkrio koje sve vrste pizza postoje i video sam tu picu koju ja sada imam ovde, da je to nešto što jednostavno ne postoji ni ovde, i jako mi se dopalo, ja sam je jeo, probao i rekao, o, to je to, čini mi se da je to neka stvar koja možda ima prođu. I onda kad sam se vratio u Beograd, posle recimo nekih 6 meseci, ja sam već otvorio lokal, sa 6-7 meseci. Prvi? Prvi lokal, jeste. Gde je bio? U Francuskoj ulici, dole na Dorćelu. Onda si gore u Njegoševoj. Onda sam otvorio Merkator u tržnom centru, pa u Njegoševoj. Pa sam zatvorio Merkator i Francusku, otvorio Učići i Beo shopping centar. Šta više? Ali stvarno treba, ko voli pizzu, mada svi vole pizzu, koliko smo provali, od dece do starijih. Pa stvarno retko ko ne voli pizzu. Na, a pritom Coca-Cola uz pizzu... ništa jače. Tako je. Znaš, ili ono kad podrigneš posle toga, pa to je milina. Lepo, potera. Nije kao posle kobasice. E, moram još jedno pitanje što se tiče pice. Šta picu čini dobrom picom? Pa pazi, ja imam tu neku svoju filozofiju koja je sad malo stručnija, profesionalnija. Meni dobru picu čini dobro testo i meni je to osnova. Znači, nekad odem toliko daleko da me zanima samo testo i da se ne bavim previše kombinacijom ukusa na testu, što nije okej. Ali kažete, meni definicija je testo. Kako ti je testo, tako ti je pica. Ako je testo dobro, sva je prilika da će, ono, imaš dobru bazu, ajde, kaže, imaš dobru osnovu, ti pica bude dobra. E sad, naravno, ne možeš da ga ukanališ sa nekim sastojcima koji su trash, ono loši, mora da isprati što si započeo. Ali, ajde kažem, osnova mi je testo, dalje paradajz i sir. To je to. To je osnova. Ali sad čekaj, ti sad imaš radnike svoje, ne verujem da ideš ti sad testo razvlačiš i ovo. Ne idem. Ja imam puno zaposlenih pizza majstora. Kako si ih birao, kuvare? Mislim, kuvare, pizza majstore, to. Pa pazi, mislim, ono, to su razgovori, pokazivanja, otprilike kako funkcionišemo, što radimo, i na kraju uklapanje u posao koji je već uspostavljen. Znači, nije već je definisano kako radimo, kako hoću da mi bude testo, kako hoću da mi bude ono rubovi, kako se filuje, koji je raspored sirovina, to je otprilike manje više definisano i to ljudi poštuju. Ozbiljna umetnost, moram da priznam. E sad ovako, ti inače ideš i po restoranima, tako probaš klopu, ocenjuješ, kako ti to palo na pamet?
Pa, i što? Pazi, nije mi, ne mogu da kažem da mi uopšte palo na pamet u jednom momentu. Znači, to nije, ako pričamo o nečemu što se desilo spontano, to je slika i prilika toga. Znači, ja sam prvo volim hranu, pre svega. Znači, volim, ali stvarno ono istinski gurman sam i volim, uvek sam volio da idem po mestima i da probam različitu hranu. I kada sam kačio na Pizzagramu, snimao sam pice za Pizzagram profil i onda sam snimao i hranu koju jedem, još duše i pre Pizzagrama, uvek sam snimao i kačio na Instagram, ali to su faktički bilo samo za svoje prijatelje. E sad, kako sam snimajući pice malo usavršio to snimanje hrane, jednostavno i to snimanje hrane koje nije bilo pice, bilo samo po sebi bolje. Počeo sam da kačim iz nekog, čisto eto, kačio sam... Došlo ti? Pa nije mi čak ni došlo, razmišljam sad, znači kačio sam ja uvek to na storije na Instagramu, ali onda kada se pojavio TikTok, ja sam otvorio nalog na TikToku za Pizzagram, i rekao, ok, ajde da otvorim nalog i svoj za sebe, i onda sam, pošto sam već otvorio svoj nalog za sebe, onda sam tu krenuo da kačem hranu koju ja jedem. Bez ikakve ideje, ambicije, bilo šta da se time radim, nego čisto ono da pustim, pa da vidim šta će bude. Dobro, ja moram sad, moram da te priupitam. A, šta ti je, ok, burek je burek. To ću tek da te pitam, pošto vidim da imam posebno mesto u tvom srcu. Jeste. A i u mom, veruj mi. Tako da ta ljubav mora se šeruje. A, šta najviše voliš od domaće kuhinje? I šta znaš da spremiš? I da li kući spremaš picu, ili ti kao ispakujem i picu, ili voliš da jedeš nešto drugo? Pazi, ne spremam. Ne spremam picu kući nikad. Najviše volim da jedemo doma. Ja sam čovjek... A što bi spremao, donesem, mislim. Tako je. Bilo bi malo bez veze. Jasno, ja ne, izvini, malo kasno, rano je, pa palim malo kasnije. Ali od... ja sam čovjek od roštilja. Pored bureka sam čovjek i od roštilja. Ja volim roštilj. Dobro. Znači, volim roštilj, volim ćevap, volim pljeskavice. Volim... Evo ovako, sad ću te pitam. Svi se diče nekim ćevapima i nekim pljeskavicama. Ja ne mogu da se merim sa tobom, ali u principu imam neki svoj ukus. Kad odem u Niš, kad pojedem pljeskavicu, ja sam 15 dana srećen. Odem, ćevapi. Jest. I sad, postoji banjalučki, postoji sarajevski, postoji naš neki taj niški, srpski, kako god. Od banjalučkog i sarajevskog, da li postoji neka razlika? Postoji. Dobro. I da li, koji ti ukusni, banjalučki, sarajevski ili ovaj niški? Leskovački, da kažem. Pazi, to je nezgodno je pitanje. Jako je nezgodno pitanje. Zato što, kako? Nezgodno? Pa, nezgodno je zato što ono kao volim sve. Ono, pazi, napravio sam sad recimo put, ne sad, u februaru prošle godine, bio sam u Banjaluci i otišao sam na ćevap turu. Znači, plan je bio sledeći. Pazi, ćevap tura, koliko dobro. Plan je bio sledeći. Znači, otišao sam u Banja Luku, iz Banja Luki u Travnik, iz Travnika u Sarajevo. Znači, da probam te sveti gral bosanskih ćevapa. I najbolji su mi bili u Travniku. Svarno? Znači, da, meni od tih ćevapa najbolji je travnički ćevap, koji je najsličniji sarajevskom, ali čini mi se da je malo usavršenija verzija. Dobro. Ovo će biti na oduševljenje Sarajlija. Ali mi se čini da je Travnik, travnički ćevap bio najbolji. Banjalučki je drugačiji, on je i po formi je drugačiji, i po začinjenosti je drugačiji. To je ono 10 upola. To je onaj Bloković ćevap, ono, petu komadu. Mada ja isto, ono, volim, od uvek sam voleo banjalučki ćevap. U banjalučki ćevap sam se zaljubio u Pragu, verovali ne. Neverovatno. Da. Kako? Da. Pa u Pragu je bilo, ono, kao student sam tamo, ono, večito jurio kao domaću hranu da nađem neki roštilj i postao je neki Bosna grill. Bosna grill, koji su bili banjalučani, imali su banjalučki ćevap. I to je za mene ono bilo kao, banjalučki ćevap, nema ništa jače. I onda sam očekao da probam, ok, da vidim, i stvarno volim i dan danas banjalučki ćevap, ali niški, i sad moram nešto... Izvini, evo sad, koji niški, ako je Leskovac grad roštilja, kaži ga južnjački da ne otvaraš rane nikom, ja se izvinjam, ali mnogo mi, ja sam u Nišu i u Leskovcu, evo, nekako su mi u Nišu mnogo, što ti kažeš, savršenije. E, pa, ali ja bih tu dodao i Pirot. Ja se izvinjam, južnjački, ja se izvinjam. Južnjački se vapi su odlični, znači odlični, ali nisu, znaš koja je razlika, nisu definisani šta su. Kako misliš? Pa, pazi, ti kada vidiš banjalučki, ti automatski znaš da je to banjalučki. Kada vidiš na oko. Star, tako je, odmah ti znaš da je banjalučki. Na oko, na foru, sve ti je jasno. Kao i sarajevski, oni su mali, manji su, idu u somunu, kako se serviraju, otprilike kakav im je ukus, ti prepoznaš da je to sarajevski ćevap. E sad, taj naš, kažeš južnjački, ili išao bi čak i na šta je srpski ćevap. Srpski ćevap, da. On je nedefinisan i to ti je kao pizza u Italiji.
Znači, on je šarolik. Kapiraš? Znači, možda bude i veći, i manji, i začinjeniji, i nezačinjeniji, znači, i od ovoga mesa, i od onoga mesa. Znači, ali, vi, samo ti kažem, znači, odeš u neku mesaru kod nas i hoćeš kupit ćevape za roštilj. Svi ti ćevapi imaju taj neki, taj ukus nečega, koji je, eto, onako da kažem. Tako je. Ali odeš u neki restoran i naručiš taj srpski ćevap, evo, znaš, ili srpsku pljeskavicu. Totalno je drugi ukus. Skoro su ovde, bilo je u Takovskoj, izvini, čovjek je kao pljeskavice i svi su mi kao, idi ta, ja sam inače služio vojsku u Nišu. I tu se navuku ozbiljno. Dobro. Baš se navuku. Ja razumijem te preko puta onog hotela 88 bio je neke pljeskavice. I svi su kao, brate, morao probaš kakav pljeskavice. Kod Mileta? Da. Ništa naročito. I odem opet u Niš. I onda sam počeo da tražim po Beogradu. I našao sam pljeskavice. Južna pruga, Pljeskovac za fast food, Kesten, Stari pingvin, Kafanica i Lovac, original pljeskavice, znaš, neko se kao, brate, idem da probam južnički, taj srpski ćevap, i to je to. I onda razlika između tih ćevapa i pljeskavice u mesarama je ogromna. Kako, znaš, zašto niko ne pravi take? Mislim da bi najprodavaniji bili. Ili je to stvar ukusa, ili ja sad lupam. Pitam tebe, ti se profesionalac. Pa pazi, zavisi, mislim da, recimo, sad kad sam bio, mislim da zavisi od toga, bio sam u Pirotu, to se na kraju kažem, ali nije ni bitno. Ne, molim te, Pirot me interes. Pa ne, bitno je da li ti, ako kupeš meso u mesari, onda većina ljudi kogod kupi to meso, je li ima isti ćevap. Mesara može da samelje nešto, da ti, u zavisnosti, je li koliko hoćeš da platiš. Jasno, naravno. Znači, da li si uzao koju vrstu mesa. Pa plaćaš Boga oca i unetina, bro. E, ali, pa ima, različite su da. Variacije. Znači, ali druga stvar, ako ti, recimo, po meni je najviši nivo, ako ti praviš, ako ti menjaš meso, ako ti kupiš meso, komade mesa, pa iskombinuješ ono kao, aha, hoću malo buta, ali hoću malo i masti da dobijem iz drugog dela mesa, onda ti praviš svoju masu. Viš kad mi tako objasniš, da, bolje da ne pitam nekako. To je vrhunac. Jer onda znaš, razumeš konkretno, i ti gađaš svoju masu mlevenog mesa, kakva će ti bude i kakav će ćevap ti bude. Dobro, okej. Okay. Ali uglavnom, voliš taj sarajevski, banjalučki, ali travnik je kao... Travnik mi je što se bosanski ćevap. A što se tiče ovih naših? Pa jug. Jug, pa jug, da, jug javi se. Tako je, javili smo se juče. Okej, okay. Kuvana jela, šta voliš? Šta voliš? Mislim, ovo ti je pitanje, šta voliš od kuvanih jela? Znači, on je moje, ovo ti je od Mirjane. Pa šta volim? Volim gulaš, ulazi u kuvano, jeli? Da. Ulazi u kuvano. Volim gulaše, volim dobru sarmu, volim da pojedem. Mada nisam ono, mada sam tu izbirljiv. Znači, u sarmi si izbirljiv? Izbirljiv sam vrlo. Znači, kako? Pa nemam pojma, nešto ne dopada mi se svaka. Ne sme kupus da ne bude prekiseo, mora unutra meso isto da ne bude. Dobro, da. Znači, umeju ljudi da spreme pa da ti bude ono kao, znači, nije svaka sarma dobra. Znači. Se slažem. To su ali neki, sarma. Volim musaku, volim tako neke. Punjene paprike? Punjene paprike, veruješ, ne jedem papriku, jedem samo punjeno. Papriku sloni sa sranom. Znači, ne jedeš ni ajvor? Ne, jedem ja papriku, ali ne jedem iz nekog razloga punjene, kod punjene paprika pojedem samo sredinu, ono, a papriku slonim. Dobro, da. E, ali vidiš, na primjer, opet se mora se vratiti na jug, a Piroćanci imaju one tanke, ultra tanke, ultra tanke paprike, i onda pune to i ti papriku osjećaš ono, potpuno drugačije, to je potpuno druga priča, i onda tu jedem sve jer je to potpuno druga dimenzija punjene paprike. Viš, nisam... Aha, znam na koje misliš. One male, tanke, one crvene. Kažem ljudi, ako niste bili u kafani Boka na Dušanovcu, na Pljeđi... Boka na Dušanovcu ima ozbiljnu pljeskavicu. Evo, kaže, vraćaju u detinstvo. Ozbiljnu, ali Boka na Dušanovcu ima jednu najbolju pljeskavicu koju možete pojede. Okej. Okay. Pravit ćemo neki tip, tu pljeku tur, pošto ti će ovak tur, to mi je ništa jače. Okej. Okay. Da li se plašiš da će Beograd ili ti Srbija za 20 godina imati samo paste, pice i eventualno ćeva pljeskavica? Ne. Ne, a? Ne. Ne plašim se. Mislim da ne. Gastronomska ponuda u Beogradu je sve bolje i bolje iz godine u godinu, tako da ono širi se to. Mislim da nećemo imati problema. Jovan te pita šta misliš o burgerima? Volim burgere mnogo. Voliš, a? Volim baš. Koja je razlika između burgera i hamburgera? Burgera i hamburgera. Sećaš se da je u Beogradu bilo kao, pojavilo se, drago mi što jug nije pristao na to, ali Beograd i nova hamburger. Mislim, hamburger je ono bio kao neka pljeskavica, ono nedefinisano, suštinski pljeskavica u nekom malo drugačijem pakovanju, to je bilo to. Ali burgere volim,
Burgere volim zato što ono volim kad je ono kombinacija svega, pa se tu natrpa, pa to curi, pa je ono volim, volim, ne mogu da. Okej, okej, dobro. Ne mogu kažem da ne volim. No, dobro, sve okej. Okay. Šta je tebi kao ugostitelju najvažnije u poslovanju? Da li je samo ukus ili izgled, oko, jel kažu da oko ovaj kupuje proizvod? Pa pazi, oko je naravno bitno, jer ti kada dođeš recimo posebno u Pizzagram, kada dođeš ti vidiš, prvo vidiš ono što kupuješ. Jeste, tako dakle, na osnovu toga međutim, sam ja prvo ušao. Ali ukus je najbitniji, znači ukoliko posle toga ne budeš zadovoljan, onda je ovaj, to ono vrlo kratkoročno. Jel, da te samo izgledom privučaš nekoga i taj bude razočaran, znači ukus je najbitniji. Sve te ja razumijem, nadam se da ti ono razumijem. Mi malo mešamo, poslije ćemo pričati o Pizzagramu i Instagramu i svemu. Moramo sad te pitamo kako si došao do ljubavi sa burekom i da li si pravio burek tur za one koji te ne prate, šta je dobar burek? Ja sam... Da li ima ona fraza nešto burek je sa sirom, pita je sa... To su krenuli da smaraju sad ono... Kako si ovo lepo rekao, kao Nušić, to su krenuli da smaraju, brate, bravo. Hvala ti. Sa time, ono, to je baš ono smaranje. Vidi, ja sam, ljubav prema bureku mogu da kažem, ako je nešto urođeno, to je ljubav prema bureku. Znači, od kako se znam za sebe, ljubav prema bureku je tu. Jedem ga bukvalno od malena i volim ga od malena. I kao klinac, ono, baš klinac, imao sam vrlo jasno izdefinisano odakle hoću da jedem burek, odakle neću da jedem burek. Znači, ono, zanimljivo. Ono, kao klinac, ono, možda sam imao 6-7 godina, sećam se, ono, deda išao da je kupi burek i ja sam, ono, bio besan ako ne dođe burek sa mesta gde ja volim, ono, on dođe čovjek, mislim, ja to nisam kapirao, razumiješ, bio sam klinac besni, i on dođe, nešto, donese mi burek iz neke pekare, koji ja ne preferiram ili mi donese ne daj Bože sa sirom u to doba i ovaj, ja ono pobesnim kao gde je meso, gde je ono. Tako da sam od uvek znao i od uvek sam volao burek i sad se to samo onako razvijalo. Inače imam ono anegdotu, bio sam, jedan period života sam proveo u Španiji, bio sam godinu dana i... Samo nemoj reći da je tamo najbolji burek, molim te. Ne, tamo nema bureka. E, dobro. I iz razloga što ga nema, bar ja ga tada nisam znao, bio sam u Barceloni u tom momentu i ovaj, dobio sam burek iz Srbije, mi je poslao otac burek, mi je putovao do Stuttgarta autobusom, pa u Stuttgartu je prebačen vozač išao do Stuttgarta odavde naš, onda je dao nekom Nemcu koji je išao iz Stuttgarta do Barcelone i on je doveo u Barceloni, ostao mi na autobuskoj stanici u nekoj radnji i ja sam išao, to je bila torba i to su bili kao burek i još neke stvari. I jogurt. I taman posle 24 sata putovanja ili koliko već jogurt. Ove, šalim se. Uglavnom jeo sam burek i tamo i to ono, stigo frito, bio sam spreman na sve. Dobro, vidim da znaš da ga neizmjerno voliš, ne znam da li te slušaju, ne znaš, ovi neki ukućani, ali kao, okej. Okay. Šta je dobar burek, šta je loš burek? Kako ih razlikuješ? Mislim, znaš zašto te pitam? Mi smo poznati po tome, ja sam pojao negde kao vrate i preporučujem svima, da li je to stvar ukusa ili stvarno postoje ti top bureci o kojima ti pričaš, u čemu je, u pa, testu, pazi, postoji, u siru? Postoji bureci oko kojih je napravljen konsenzus da su najbolji. Ono, u fazonu vidiš da se najveći broj ljudi slaže da su ti bureci najbolji. Što govorno govori da stvarno jesu. Mislim da je to neki balans, opet kao i kod pizza, sirovina koju koristiš. Znači da taj, ako pogodiš pravi sir ili ako bude sa dobrim mesom, znači stvarno dobrim mesom, da nije zamaskirano masno začina lukom i tako da, znači da napraviš dobar balans svega i naravno... Aha, viš, ima taj luk, to sve. Tako je, znači ako ti tu napraviš to punjenje kvalitetno i naravno ukoliko napraviš kore, jer su kore osnova bureka kao i testo za picu, ukoliko to napraviš zanatski, majstorski, posvećeno i ispravno, onda dobiješ dobar burek. Ako nešto brzaš i ideš na ono kao ajde izbacimo samo, onda... E, to sad vidi. No, ranije je bilo svako otvori pekaru, ne znam zbog čega, znaš, i zaposle nekoga da bi kao izbacuju taj burek. I mi smo probali i to sa lukom i šta ja znam. E sad, ovaj, pojavio se burek, prvo ja sam dobio stvarno iz Niša burek, meni to sva, ja očigledno volim Niš. Ne, ja sam u Nišu bio i jeo burek, tako da, ono, i? Bomba. Milina. Bomba. E, ovaj, da li si čuo za burek da li u Pančevu, jel? Ovo, s kolenicom, da. Nisam fan. A jesi probao? Jesam.
E, interesuje me tvoje mišljenje, ipak te stvarno vrednujemo što vidi, si čukao. Nisam fan zato što mi je bespotrebno. Razumeš, kolenica je prejaka. Toliko je jaka, razumeš ono da ti, pazi, jako jedem jaku hranu, razumeš, znači ono, provereno jedem jaku jasno hranu. Jasno sve. Nije mi ono, jednostavno ubija mi smisao bureka. Nemam ništa, ono kao testo, ti tu ne osješ kolenica, toliko dominira time da ti ono... Dobro, sad će pitati nešto što te je verovatno svako pitao, burek sa eurokremom je izašao? Ne. Zašto to ljudi radi, jel možeš možda da dokučiš? Pa, ono, ideja je verovatno ono kao da bi napravili neku prodaju, ono, zašto da ne? Zato što da ne. Aha, to je biznis plan, što da ne. Dobro, okej, okay, to mi je jako drago. Okej, okay, u Beogradu, možeš slobodno kažeš, pošto ljudi odavde, za Niš znamo, tamo u principu skoro svaka pekara je. Da, u Beogradu to pet burekđinica, mislim, više nisu ni burekđinica, sad su samo pekare. Pazi, bez nekog reda. Dobro, ne. Zato što su stvarno nijanse ono, u pitanju i ja, često i 10 dana jedem jedan, pa 10 dana jedem drugi, jer ne mogu da se ono odluče, kao problem je kao u ovaj mi je najbolje, Znači, Petrović u Zemunu, Kirćanski na bulevaru, Ljupče, Trković, Čeda, Ranković, to su boreci da. Po meni. Ono... Evo, rekao je čovjek Trpković, ili jeste, da. Dobar, mi ovdje imamo ovo isto... solidan burek dole, probat ćeš ako budeš imao vremena, mada ti žuriš nešto da, novi sad. Okej, okay, kakav je način, da li te zovu restorani ili ti odeš sad sam tamo pa kad te vide, jao, da li te svi iz restorana znaju kad se pojaviš? Pazi, dosta ljudi me zna i ja uglavnom idem tamo gde otprilike znam da je dobro. Sada me zovu me masovno, znači u inboxu mi je uglavnom haos, pa ne stižem ni da vidim ni da odgovorim, jer to ono se ljudi pišu. Okej. Okay. Ono, svi, uglavnom pišu ono kao da jedem, ali... Takvi smo carevi. Da, ovo mi je fenomeno. E, imam i to kao, gde da jedem, odgovorim i odmah. Ono, kao, tu sam i reci, napiši odmah gde da jedem. Da, pošto ti inače živiš, tako da. Čekaš da... Služim svrsi. Da, ja, bravo, služiš narodu. Gde da jedem, ja stvarno poslušam. Dobro, ali... pojaviš se tamo... Pa pazi, pojavim se tamo, razumeš šta zavisi. Pojavim se, ja idem, recimo, odem negdje da jedem, odem sa suprugom na ručak, razumeš. I sad sedem i ljudi dođu i kao, uglavnom izađu, ako me neko prepozna, se zavisi individualno od restorana, Neko ti iznese, ono, neka ja poručim dva jela, dobijem pet, razumeš, dešava se to. Jel pojedeš, Borem? Pa ne mogu da pojedem, kako da pojedem. Pojedem, mogu da probam, razumeš, i ono, sad mi je to mi ono usud. Dobro, ne, vidi, uopšte ne mislim... Samo kontrole. Uopšte ne mislim da ti je, kako se zove, da ti je lako. Majke mi, znaš. E sad, pazi, ljudi pišu, moram i njih da ispoštujem, na 24 sata kuhinje sam gledao i glavna fora je u Napolitani, u vodi koja ide sa Vezuva, u sve sastojke, naravno, da li je probao? Nije sad voda. Voda sa Vezuva, kao da je to osnova. Da je to razlog zašto je dobra. Je li to pitanje? Da, kao da. Nije. Mislim, voda je voda. I imaš ti, pazi, ti imaš, ako ideš baš u detalje, možeš da kažeš da uđeš u hemijski sastav vode i da proveriš da li... Ne, to Italijani rade. Okay. Ne, to Italijani stvarno rade. Ali pazi, oni dobiju, recimo, od ono, ti imaš od vodovoda gradskog otprilike neku specifikaciju, jel? Nije specifikacija, ali ono kao sastav vode i onda vidiš da li treba malo da se pojača, ne znam ja čega, ti možeš i da na osnovu hemijskog sastava vode, znači specifikacije vode, da dodaješ možda malo više soli, malo više svega. Ali vidi, okej, okay, ajde, kapiram tebe, nastićem i pošto moramo na reklame i na jednu muzičku numeru malu, kratko pauzu napravimo, kapiram ja tebe koji si, imaš taj, ti si somalijer u klopi, ne znam, znaš, somalijer, pardon, i sve to razumem i baviš se time, ali ja sam, da ne kažem, prase. Znaš, i kad uznam da jedem, ja kao, uf, da, ovde je bilo manji nivo kiselnika, znaš, da nemo se folirate, znaš. Pa jest, to su toliki ekstremi, tolike nijanse, da suštinski neki prosječan gost restorana, čak ne prosječan, nego i izvan, ono, preko, izvan toga, i ne možeš da, znači, nisu to stvari u koje ti treba da ideš uopšte da razmišljaš o njima. Ja, da li je voda sa Vezuva ili nije, potpuno je, to je potpuno ono. Da li je voda iz Save ili Dunava, pa možda nije. Idemo na malo marketinga, mala kratka pauza, vraćamo se Pakita u studio, zapratite Pakita i mnogo možete da naučite, a i možete ga pitati gde da jedete, ako ne znam. I oni su super i mi smo super, super Pakito, čovjek koji ima Pizzagram, stvarno, što se tiče pice, treba probati tamo, ja sam oduševio,
jer mi se sviđa da mogu probam više, a ne ono naručim jednu margaritu, pa... Tako je. Da, bez rimovanja, samo molim te. Tvoji profili su za, zaista jedan mali vodič kroz Beograd i sam u Srbiju. E sad, uglavnom te zovu, kako si sam odabrao neke, gde bi otišao sam? Pazi. Zato što si čuo... Gde, ovako, znači ja, obzirom da sam, kažem ti, ono samog početka, to veliki gurman, imam svoju bazu mnogo veliku gde znam da je dobra klop. Znači ja sam tip koji me nije strano pre pakita da upalim kola i da odem gde god treba da jedem ako sam čuo da je dobro. Znači, bukvalno. I ja sam obišao, to je toliko mesta koje sam obišao pre pakita tako da mi je neko rekao to je dobro, ti ne bi verovao. I onda imam bazu, ono, bazu starih mesta za koje su provereno top, ogromno. I to mi, ono, to mi je start. Od toga sam krenuo, da znam šta je dobro. E sad, dalje je da dosta ljudi, obzirom kad je pakito postao ovo što je postao, onda mi dosta ljudi šalje preporuke. I sad, ako mi za jedno mesto pošalje 50 ljudi, kaže, vidi, moraš da ideš u to i to selo da jedeš u to i to, i ako ono se to ponavlja, onda mi ono kao u fazonu, da, definitivno da bi morao da odem. I onda čekam prvu priliku da stvarno odem. Ne znaš, sednem u kola i odem. Znači, ideš sam ili ideš tako? Pazi, idem ili odem sam, ili odem sa suprugom, ili odem sa prijateljima, ili ono, zavisi kako ko, imam ono, razne ekipe. Sad sam išao na turu. Kako se dobro, idem na turu. Ne, bukvalno, pa pazi, idem na gastro ture. To su mi, znači, gastro ture su mi suštinski, sad sam ono, otprilike više, kada putujem bilo gde, putujem isključivo o tome šta ima gde se jede. Divno. I napravi se plan gde će se jede, šta, kako, vamo. Ono, bukvalno sve. I sad smo išli, sad sam, bukvalno sam došao prošle nedelje sa, bili smo po turi po Sloveniji i Istri, gde je ono, bukvalno bilo kao jede se to. Šta se jede u Sloveniji i Istri, brate? Pa pazi, bio sam, sad ćemo naći o temu fine dininga. Ne, pa zato što sam teo da te uvedem u to da mi kažeš šta je fine dining. Pa, bili smo, to smo bili sa prijateljima, partnerima sa tim gastroturama, zajedno smo išli u Pirot, bili smo u restoranu sa tri Michelinove zvezde. Šta je Michelinova zvezda? Pa, izvini, molim te, ali mene stvarno... Michelinova zvezda je neka potvrda kvaliteta koju izdaje Michelin. Michelin je napravio vodič davnih vremena, pošto su ono bili proizvođači guma i kamionđije i već kako je to išlo. To znam, tu priču. To, znaš kako ali je to. Ali da ispričamo ljudima. Oni imaju kako funkcionišu. Znači, oni imaju inspektore širom sveta, koji idu po restoranima i daju, ono, anonimno potpuno, i daju neki svoj najstrožiji sud o hrani, o usluzi, o servisu, o autentičnosti, o mnogo faktora koji suštinski nisu neki javni, zvanični, ti možda znaš, ali prilike sve ovo što sam ti rekao, ulazi u to. I sad oni idu širom sveta, probaju, daju, ne ide kao jedan inspektor u jedan restoran, nego to ono, dođe 10 različitih inspektora u jedan restoran, pa se njihova mišljenja ukrsta i oni dobiju neku vrednost i kažu ok, ovaj restoran zaslužuje da se nađe na nekoj Michelinovoj preporuci, što je jedan nivo prepoznavanja od strane Michelina, ili zaslužuje da ima zvezdu jednu, dve ili tri. Znači, to su ti ono kao klasifikacije. Ako imaš tri zvezde po Michelinu, koji je na svetskom nivou najreprezentativniji, da kažem, vodič, kroz gastronomiju. Okay, ako imaš tri zvezde, ti si onda ono univerzalno prepoznat kao jedan od najboljih restorana koji može da postoji na zemaljskoj kugli. I takvih restorana nema mnogo na svetu. Znači, jer ono mora da zadovolji nekih 1000 standarda. I sad sam, jedan takav je u Sloveniji. I to ti je neko mesto Kobarid na granici sa Italijom. I šta se jede tamo? Pa pazi, to ti je ono kao 16 jela izlazi jedno za drugim. I dosta jela su mala kao jedan zalogaj. I kao tapas bar, šta? Pa ne, može se kaže daleko finiji, razumeš, znači daleko, ono, daleko konkretnije. Sa šta je... Šta je, molim te, u tih 16 jela malih? Dobar deo ne mogu ni da ponovim. Razumeš, dobar deo ne mogu ni da ponovim, jer su ono bile kombinacije ukusa, ali ono, tipa bile su neke palačinke sa jaretinom. Palačinke sa jaretinom i pored neke kao jogurt. Pa onda je bila neka pastrnka, ali vidi, sve to, evo, kad gledaš, pastrnka nije ono jednostavno, nego ono, sve ima neki svoj... neku džidža bidžu. E sad, šta je fora u tome? Fora u tome da to sa strane kulinarike, znači veštine kuvara da to spremi, to je najviši nivo. Znači, to nije ono kao uzmem nešto, ispržim, ispremim ti i serviram ti, jednostavno ti stavim na tanjer i dam ti, nego je ono
iskoristim sirovinu odatle, a ovo mi dođe odande, ukombinujem ukuse koji su potpuno smatrani možda za nespojive i onda sve to serviram na način da ono, ti staneš i kažeš, viš da je to faktički neka izložba i kao umetnost. I kompleksno je jako. Znači, treba da imaš mnogo veština da bi uspio da izbaciš tako jelo, razumeš? I onda kao ono, sad, često se ide u egzibicionizam, znači često se ide u egzibicionizam da ti probaš i kažeš... Da li je to po tebi carevo novo delo? Ili je stvarno toliko ukusno? Pa kažem ti, ide se često u egzibicionizam. Zavisi, nisu ni svi restorani sa zvezdama jednaki. Tu isto mora se napravi velika razlika. Ja sam posle toga, posle toga sam bio u restoranu sa jednom zvezdom i bio sam pre toga. Znači, zavisi kako ko pristupa tome. Postoji mogućnost da ti na takvim jelima probaš nešto i da kažeš, čoveče, ovo je neverovatno. Da li je moguće da sam sad stavio ovako nešto dobro u ust? Imaš taj efekat. A onda imaš efekat na nekim jelima da kažeš ono kao ok, ovo mi je nespojivo i nije nešto što bi meni bilo ok, ali nailaziš na momente da kažeš ovo je nešto potpuno ono, bukvalno, ne mogu da verujem što sam sad pojao. Znaš zašto da vidiš, kad tako objasniš, ima logike, zato što ima ljudi, ja to zovem stvarno, znaš, caremo novo delo, ali ljudi car je god, znaš, došao je neko ko je kao poznat i rekao, a on je rekao, a pojma nema. I verujem. Jasno, jasno. I verujem i onda svi idu i kao, brate, to. Znaš, i onda ovaj digne cenu, odem, probam, to ću povratim. Znaš, dosta ljudi vidi, znači, dosta ljudi, ovo je moja neka teorija koja ne mora da bude... Samo priče, brate, pa, milina te slušati. Dosta ljudi suštinski nije sigurno u svoj ukus. Znači, ljudi nisu sigurni u svoj ukus i... Kako, bro, nisi, pa, sviđa mi se, mi se ne sviđa. Pa, eto, to je tebi, ali ima ljudi koji nisu sigurni u svoj ukus na osnovu ovoga što si rekao pre. Znači, da neko dođe i kaže, vidi, ovo ti je dobro i ti suštinski kažeš, aha, ako i njemu dobro, dobro i meni. Imaš i tu varijantu. Malo pre si rekao za fine dining. Da, da, da. Dešava se i to. Ali, ovaj... Činjenica jeste da moraš budeš realan i da veruješ svom ukusu i da ako negde dođeš, ali moraš da budeš i otvoren da sve probaš, da bi mogao da uporediš, razumeš? I sad ti odeš i probaš i kažeš, ok, ovo je stvarno nešto fenomenalno. Ti ako pojedeš, ja sam veliki pobornik kvalitetnih sirovina. Ono što taj vrhunski fine dining razdvaja je da su te sirovine koje se koriste da bi bile na toj listi i da bi imale te zvezde, te sirovine su mnogo dobre. Znači, najbolje što možeš da nađeš na tržištu. E sad, ako ih kuvar, šef, pripremi na način koji je tebi poznat. Znači, lupam, ako govorimo sad o komadu mesa, evo pastrnka. Znači, ako uzmem, pripremim pastrnku koja je vrhunska, znači on zna se da nije tovljena, da lupa, sad da ne karikiram, ali ono kao vođeno računa o njoj, pa onda oni čak imaju ono način kako je ubijaju da se ne stresira i onda ona sazreva još par dana u restoranu, znači da meso dobije potpuno ono nivo kakav treba da bude. I onda ga ona spremi i sad, ako ga ona... Ono, u ovom slučaju šefica, jer je šefica u tom restoranu, ili ako ga šef, kako god, spremi na način da meni ne ubaci neki dodatak, neki začin koji mi potpuno ne odgovara, i ti kada ideš, ako ga ne upropasti tim, jel, ako ga spoji na način meni poznat, i ja ga jedem, ta pastrnka ima ukus da ti, ja kažem, evo, sad sam pojao pastrnku i kažem, ovo je najbolja riba koju se pojao u životu, a pastrnka je. Razumeš, ne bi trebalo pastrnka, imaš boljih riba. Da, pastrnka, da, tovlje na to. Mi moramo navesti, moramo, nažalost, navesti jedna muzička numera i vraćamo se pakitu u studiju, tek sad kreće rešetanje. Nas, pošto kako pričaš, evo dobili smo poruke, otišao sam na Pljeskavicu, ovaj otišao na Burek, ovaj čovjek hvali u Novom Pazaru ćevape, problem je što je ta ćevapdžinica jako... zavučena u neke uličice, a meni je problem što je to ćevapdžinica i što više nema ćevapdžinica, već su sve fast food i, yes, i pekare. Malo se snima za Instagram, pa šta će, to su ljudi od telefona. Pa Kito kod nas u studiju, čovjek koji nam objašnja nešto za klopu i to mnogo dobro i negde smo stigli do fine dining, jel? Yes. Šta je fine dining? Ovo što si mi pričao, tako... Ta fuzija ukusa ili je foliranje? Gledaj, ne postoji definicija tačna. Čak imaš nekih... Ne postoji definicija, evo ti je fine dining. Ajde da kažem, neki fine dining je spremanje nekih jela na nekom višem nivou, u smislu namirnica, sirovina, kreacije, šefova
i prezentacije, znači kako ga i servis, znači sve tačke su ispoštovane, od sirovine do pripreme, do prezentacije. Preko tanjira. Preko tanjira, znači kompletno sve i ako pričamo fine diningu, onda je bitan, bitan je i sam lokal, znači bitan je, bitan je, bitna je estetika lokala, znači neki enterijer. I verovatno cena. Pa cena ne mora da bude nenužno, znači nije ono kao, e, fine dining ti je nužno skup, naravno većina jeste, ali možeš da najdeš na nešto što, što je u, u, u praksi fine dining, znači jedeš ga, a da nije, da kažem, nije toliko skupo, skuplje nego regularni restoran svakako. Ok, došli smo do poente, idemo. Dobro, a je li ima u Beogradu fine dining? Ima. Je li imaš neke preporuče? Pa pazi... Za ove koji imaju lovu. Pa... Pa ne, ono, Salon 1905 je definitivno fine dining, Langust je definitivno fine dining, to su ono, kažeš, bez, bez razmišljanja dalje. Onda imaš drugih restorana koji su, se klasifikuju negde kao fine dining, negde kao neki bistro varijantu, imaš ih njih dosta, ali ova dva su nekako najpoznatije. Čekaj, šta je bistro? Sad, sad si me zbunio, fine dining imaš to, kao imaš bistro, u bistrovu se jede šta? Pa sad i to je neka široka... Club sandwich. Da. Ne, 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 ne. Bistro je također neki, neki, neka, me, ajde kažem, neka, neki rest, lokali gde se, gde postoji neka, držim se ponovo toga, neka kulinarika, znači gde se sprema neka hrana koja je malo zahtevnija, specifičnija, ali da nije toliko formalna, znači da nije, nije formalno kao fine dining restorani gde je sve... onako više pod konac. Da, više pod konac. Dobro, okej. Okay. I gde više voliš da odeš, u fine dining, bistro ili u kafanu? Pa pazi, ja najčešće idem u kafane, razumeš? I, hvala, i, burazeru, naš ti čovjek, to je dobro. I najviše to volim, ali ne mogu da kažem da ne volim i, i drugu stranu, otvorenog sam uma tu, znači volim da probam. I to je poenta svega, moja poenta je da ne možeš da ne probaš, a da pričaš. Razumeš? Mora probaš. Mora probaš pa da stekneš jasno, negde neki utisak i da možeš da napraviš poređenje. Do, primer. Moram probam. U Mađarskoj sam bio, nije fine dining, nije ni ono, traka klasična, znaš, to mi je kao vamo namo i kao gulaš. I ispred mene baja Mađar kao pokazuje nešto, priča, ono, aj, kere, kere, šebera, jede, joj mu cap i stavljamo neku kuglu u gulaš i rekao, give me... Isto. Isto. Ovo mi give me isto. Pap, cap, unutra džem. Brate, kajem ne mogu ovo da jedem. Daj mi, vidim, premazuje batak s nečim, premazuje. On ga premazuje džemom. Kao, brate, je li normalno ovo? Jesi jeo takve vrste to slatko, nije ti sad, to meni više nije. Paj sad ovo. E, pa bio sad, sam, kuku sam, mene. Ajde. Ne, bio sam u Beču relativno skoro, i otprve, ali mislim i znam kako to. Je, kako je u Švici, brate? Kako, brate, ful je u Švici. Ove, bio sam u Beču relativno skoro i išao sam ono kao ću da jedem tradicionalnu bečku šniclu na mestima gde se jede. I sad, je stvarno bečka šnicla izmišljena tamo ili smo to mi nešto? Pa, ne, ne, bečka šnicla jeste, znači bečka šnicla jeste autentično ono austrijsko, to je bečko jelo, s tim što po nekoj priči vuče korone od italijanske, ono milaneze, kotleta, jer je to vrlo, vrlo slično. Ali okej, okay, to su njihovi problemi. Ja, okej, okay, da. Ja ne bih da ih zavađam, ali... Da, da, ne bih da ih zavađam, ali ukrali ste u Italijana. Ove, i oni kombinuju, rade te kombinacije koje rade i Mađari. Znači, pošto živo u Češkoj, to radi i Česi. Znači, oni kombinuju džem sa, sa mesijama. Znači, bečka šnica dolazi originalno sa nekim džemom. E sad, meni jel je to, ne, meni je to bespotrebno, jer ja nisam, to nije moj ukus, razumeš, znači nije mi nešto što kaže, ovo mi se dopada, meni je to bespotrebno, međutim, u njihovoj tradiciji to nije ni fine dining, to je prosto njihova tradicija kako oni jedu i oni kombinuju te stvari iz nekog razloga, mi na to nismo navikli, ali recimo, šta mi je fenomenalna kombinacija i šta sam ono u relativno... Koliko se plašim sad da se čujem, ajde. Je, sir sa medom. Sir sa medom? Da. To je ludilo. Znači, stari sir, ali ne ovi sad naši beli sirevi, nego ono, stareni sirevi. All cheese, da. Sirevi koji su ono, stare godinu, dve, tri, i onda kada staviš malo meda preko njih, to dobija potpunu dimenziju neku nevjerovatnu. Znači, to mi je ono, i tu čak ide i džem. Znači, sa njima ide čak i ono džem od, recimo, smokve, sa tim sirevima, bukvalno ga zdaš mu malo, i to jeste ta slatko-slana kombinacija, ali napravi meni, ono, meni napravi potpuno ludilo. Džemo voli džem. Pazi sad ovo, da li, ajde proćemo reklame, moram, ne vredine, pa ćemo onda. Imam jedno pitanje, a to je, evo,
Odem preko, probam, ovo mi se sviđa, znaš, i takvi smo svi odavde s ovih prostora, Balkana. Nebitno je da li je Sarajeva, Beograda, Zagreba, nije bitno. Kad dođu kod nas, svi oni koji su navikli na taj džem sa, ne znam, bečkom šniclom, šta god da probaju ovde, ugoje se 10 kilo dok su ovde. Znaš, to je pitanje. Znači, naša kuhinja je najpristupačnija svima, a njihova nije baš najpristupačnija svakom. Ne znam da li se slažeš, ili ja lupam sada. Pa nije, ima, of, ima logike. Mislim, mi nemamo tih egzibicija, razumeš, ono, u smislu... To je što je. Po... Slano je slano, slatko je slatko. Jasno, i mi od uvijek znamo si ti muško, ja muško, žensko, znaš, a tamo se biraju polovi. Oda smo na malu, kratku pauzu. Izvinite, šta ćemo, ja bih ga pitao svašta, a i pitaću ga. 9.21 pakito, 27. oktobar, a kao da je recimo početak proleća, koliko te je nervira ovo vreme? Da li si navikao da jesen bude jesen, zima bude zima? Pa jesam, nervira me. Drago mi je. Kaže, jedno pitanje za vaše gosta, pa se vratim na ono, da li smo mi pristupačni ljudima iz sveta ili je svet poludeo. Jedno pitanje za vaše gosta, jedan moj prijatelj, vrhunski majstor za roštilj, i to mi je pitanje šta je vrhunski majstor sa roštilj. Tako je. Dok je pekao ćevape, primetio sam kako skakuću. Možda su živi, brate. Smatram da ćevap ne može da bude vrhunski ako nema određeni procenat goveđeg loja do kojeg se ne dolazi lako i ovčetine. Da li je tačno, ukus je vrhunski? Pa pazi, to je... I šta je vrhunski majstor za ćevap? Pa ne postoji tu neka univerzalna istina, razumeš? Znači, kad pričamo vrhunski roštilj majstor, da li je onaj koji ih vrhunski peče ili onaj koji pravi... ćevap meso ili ćevap smesu, razumeš? No, jasno. I to moramo da definišemo. Sad, ne slažem se da mora da ide, ne slažem se da mora da ide loj, ne slažem se da mora da ide ovčetina, slažem se da su ćevapi, mogu da budu vrhunski i sa lojem i sa ovčetinom, da. Ali nije nužno. Znači, negde je prepoznato da kao loj sam po sebi nije nešto kao što ti daje kvalitativno. Lojalnost tom ćevapa, da, da. Ili kvalitativni iskorak, razumeš, jer kao loj, da bi trebalo bude više meso, međutim loj ga bolje, da mu neku sočnost, malo ga bolje poveže, bude malo bolje. Znači tako sve da, u povezivanju. Tako je. U principu, dobro. Proputovo si, nama su došli, ja moram da kažem, mi imamo omiljen svoj restoran jedan, to je Keste, ne znam da li si bio. Znam, na Bežani. Bah. Pa da, ovde, u Nabežani. Pa da, da, bio sam u Kestenu. I volimo tamo i zimi, ono, ja mislim, 3 mjeseca jedan podvorak, znaš, nije ni bitno. Ali dovesao sam jednog Argentinca. Rebarca su tamo. Pa ja bih sad otišao na to, znaš, toliko si me otvorio kod trudnicu, rekao sam, 4 prsta sam otvoren za klopu, tako da, i vodio sam ih po Srbiji. Prvo, iznenađujem se da je Španac mirisao naš paradajz. Da je jeo sireve, kajmak, ajvar, da je oduševljen. Bio sam tamo kod njega i probao sam neke stvari. Nije mi toliko, sad, da li je to stvar ukusa ili je to stvar navike? To sam teo da nam odgonetneš ti koji si ipak... Misliš u odnosu na nas i negde preko? Jeste, da. Pa mislim da je i navike, i navike i ukusa. Pazi, ukus je ono da li ti se nešto dopada ili ti se ne dopada. Ne možeš reći, sviđa mi se ukoliko ti ne prija. Jasno, kao da. Ali mislim da je navika negde stvorila ukus. Znači, ti si od malena jeo nešto, navikao si na to, zavoleo si to i to je onda formiran je tvoj ukus. E sad, koliko si otvoren da daš šansu nečemu drugome i da to isprobaš nešto drugo, isprobaš na više načina, i da provališ da li je to može da ti prija ili ne. Ja sam živio neko vreme u Španiji, živio sam kažete neko vreme u Češkoj, davao sam šanse nekim kuhinjama, pa da vidim da li to možda prođe ili ne možda. Primjer, meni je, ja Španiju što se tiče hrane, ono, cenim vrlo, oni su mi top. Zdjene, na primjer, Češku ne. Zašto? Pa zato što oni nemaju kuhinju neku, ono, jednostavno nemaju. Šta jedu oni? Pa ono, bez veze. Okej. Okay. E da, ali je li ti hleb obavezan? U sklopu ili... Volim hleb, ja sam čovjek od hleba. Znaš kao, ovde se ne služi hleb, kako ne, se ne služi hleb? Volim hleb i ono, znači, obila toga koristim. E, pitanje za tebe, sad da vidiš, počelo je... pitanje za gosta, da li je ona fora stavljanjem leda na meso dok je na roštilju, pije vodu ili ne? Ja to nisam ni vidio. Pazi, ljudi stavljaju, ja moram da se ogradim jer ja ne se ne bavim, nisam roštilj, ja sam vrhunski roštilj, ja sam vrhunski konzument roštilja. Konzument roštilja, da. Tako da ne znam, ali sam čuo te priče da ljudi ubacuju led u smesu, zašto, sad to kažete,
nisam ono. Sad opet ima jako pametnih pitanja, ćevap ili ćevapčići, šta je proverljivije? Ja volim kad neko kaže ćevapčići. Ba, milinica, ali mi je sve jedno. Sve jedno, apsolutno mi je sve jedno. Da, nemojte mešamo. Da, ali ono ćevapčić zvuči nekako dobro. Dobro. Isto je zanimljivo pitanje, da li je moguće da sva hrana sa menija istog kvaliteta na istom nivou? Vrlo teško. Na zašto te pitam, to ajde, reci. Vrlo teško, ali to odvaja vrhunski restoran od prosječnog. Aha. Razumeš, po meni. Ako ti dođeš negde i neko ima ceo meni... E, to sam teo, da, ima pice, ima... Ne idemo dotle. Znači, mislim da to su druge stvari. Prvo sam mislio da ukoliko neko ima na meniju jedan meni koji je konkretan i gde su sva jela dobra, to je pobeda. Samo mi reci šta je jedan meni koji je konkretan. Pa pazi, ako prodaješ ćevape, ne bi trebalo da imaš picu. Na to mislim da si konkretan. Da si konkretan. Aha, i držiš se svoje teme. Znači, ako si roštilj, radiš ono što se sprema na roštilju, ne ideš u pizzerije, ne ideš u burgere, ne ideš u ribu ili lupam, ne ideš na ne nešto što nema veze sa time, duša, ajde, riba može na grilu se sprema, ali ne ideš, ne svaštariš. Ukoliko, ovo je moja politika, znači ukoliko dođem na neki restoran i vidim da on ima ultra debeo meni, gde ima sve kuhinje obuhvaćene, meni automatski jasno da od toga nema ništa. Znači ima picu, ima pomfret, ima burger, ima roštilj, ima čorbu. Sad ću ti kažem zašto je to nemoguće. Znači zašto je nemoguće da to bude kvalitetno. Ja sam ugostitelj i ja znam koliko treba da se neko posveti da napraviš jedan proizvod dobrim. Pazi, to ti znači da ti moraš da imaš ljude koji znaju da prave dobru picu i da su posvećeni tome. Ukoliko ti dođeš, staviš kuhinju čoveka i kažeš, ja ne može restoran da zaposli majstora za sve. On zaposli jednoga čoveka ili dva i kaže ti mi radiš i ćevap i picu i šnicle i kuvano. Mislim, jasno ti u kom smeru ide. Taj čovek ne može da pravi sve dobro i ti može se posvetiti tome sve. Da me ne shvatiš pogrešno, mnogo mi je lakše kada mi objasni neko ko je profi. Bez obzira, ja imam svoj ukus i meni se, ali neke stvari, evo recimo, par puta sam na letu, znaš, kao putujem i kao, ajmo, ej brate, dobro moj pizza, dobro moj roštelj, dobro moj burg, čekaj bro. I ja sam se to pitao, nisam probao ništa od toga, uzao sam nešto ono na što sam kao. E sad ovo pitanje, malo pre se kaže, malo pre je gost pomenuo Bečku šnislu, šta je s Karadžorđevom? Je li to naše ili... Pa pazi, i da li Karadžorđeva postoji negde, a se zove drugačije? Ja je negde drugde video, nisam u toj formi, razumeš, da je ono punjena kajmakom i on, ja mislim da je to autentično naš. Kako mi ide voda na usta kada pričamo o ovome, neverovatno. Znaš, to je isto jako zanimljiva stvar. Mnogo ljudi je pisalo i otišao na doručak, neko na burek, neko na pljeskavicu. Na jak doručak. Na jak, da, na strong, pa naravno, snaga na usta ulazi, a čizma glavu čuva, dakle, jedite čizme. Oj, dosta glupo, sam ću da izađem, stvarno ću sam da izađem odavde. Ovo, šta ste da te pitam, evo viš, pobeže mi mislio zbog toga, ali nije ni bitno, vratit će se. Šta je a la carte, šta je, kako se zove onaj drugi? Set meni. Da. A la carte je da ti biraš, a la carte je klasično meni, znači da ti biraš izmenija šta je, znači ono kao iz a la carte, bukvalno znači ono izmenija. A set meni je predefinisan meni koji ti dobijaš, znači ti nemaš opciju izbora. Aha, nego imaš recimo dva ili tri set menija u okviru koga ima od 5 do 15 lupom, ne, nije ograničeno, sledova hrane, znači koje idu u intervalima. Znači ti kažeš, ok, imaš set menija gde imaš jedno prvo jelo je to, drugo jelo je to, treće jelo je to, četvrto jelo je to, peto jelo je to i ti to dobiješ i ono, to ti je to, nemaš opcija da ti biraš. Viš, da, zanimljivo, zato što par puta sam naleteo to. Da li poštuješ restorane koji pored menija znaš nekog konobara kora i pitaš da li mogu da dobijem lupama, restovanu džigiricu i on ti spremi? Misliš da van menija kao nešto? Poštujem. Mislim, okej mi je. Mada je to, kažeš ti, nezgodno je sa strane kuvara. Znači, nezgodno je zato što ti radiš pripremu sirovina za ono što imaš na meniju i onda kad ti neko uleti sa time, to možda bude nezahvalno. Znaš, ti remetiš čoveka koji radi. Dobro, okej. Ja volim da pojedem, ali evo recimo sad stavi sebe u neku situaciju, ti sad radiš ovde i neko dođe i zahtjeva ti nešto što nije ono... Cecu. Nije ono što ti radiš. Ali mi je dobar drug, pa će pustiti. Da ne pitam samo, zato što naletao sam par restorana. Isto jako zanimljivo. Pazi, restorani imaju nešto što... Druga je priča, ukoliko restoran ima nešto što ti znaš da oni imaju, a nije na meniju.
E pa, možda je to ispravnije. Razumeš, znači to je druga priča. Možda je to ispravnije. Ugo, a ti doći nekome spremim i sad ovo ono, izmisliš, to je malo jasno. Komplikovano. Samo jedna kratka najava, vraćamo se, nema muzike, nema ničega, nego moramo ovo da... Ops, izbrisao sam, nije bitno, pustit ću. Lenovo super minut, to sam, ali nadoknadit ćemo, tu smo, nije sad ni to problem. E sad, dobro, rekli smo da si pravio serijal Topek Bureka, to smo pričali, nisi se uključio na vreme. Da li ima neko jelo koje je spremala tvoja baka da se sada ne sprema? Ha, vidi kako me sad ovo zaintrigirao. Pa nema, uglavnom nema da znam. Sve. Kačamak? Pomislimo li kačamak? Je li to samo palenta ili se... Ja se to nekad spremalo? Vidi, ja sam kuklinac jeo cicvaru. Cicvara, popara. Šta je cicvara, šta je popara? Pa popara je ono sa hlebom. Dobar, cicvara? E sad je cicvara i ono, to se tek kasnije zaključio da cicvara on, nije ono što ja mislim da je svuda cicvara. Meni je cicvara ono od kukuruznog brašna i to mi je ono cicvara. Međutim, ono, sad sam bio ono po Crnoj Gori i čuo neke, po nekim regionima, kad sam okačio cicvaru za koju sam ja smatrao da je cicvara, da je bilo, jedina cicvara, dobio ono kao, pa ti nisi normalno kakva cicvara, pa to nije cicvara, a cicvara je, ne znam ja, nešto drugo. I onda bio sam u Kolašinu, u Kolašinu ima ono jedno mesta koje su centralna za kačamak i cicvaru i stvarno je potpuno drugačije od onoga što stvarno je potpuno drugačije i top je. Znači taj kačamak, ali to je ono kad pojedeš ti si 18 dana mirno. To je poenta priče ovde negde, kaže imam kačamak, rekao daj, on mi umutio palentice ono za minut. Da, ne, kačamak se sprema, to je procedura, to traje, to kačamak je nezgodno spremiti. Očigledno zato je palenta tu gde je, da. Pa da, lakše. E, jednom prilikom si rekao da si šokirao količinom komentara i burnih reakcija kad si video, u video rekao burek sa sirom. Da. To smo malo prespočeli, sad nas je neko posjetio, pa sam zaboravio tada te pitam. Pazi, Bosanci imaju taj stav svoj, da je burek samo sa mesom, a sve ostalo su pite. Razumeš, što ja potpuno poštujem. Okej, okay, dobro. Ali u Bosni. Razumeš, poštujem. Ali u Bosni. Vrate, čujemo te i nadam se da su zaključili, ali u Bosni. Ali u Bosni. Znači, kada sam ja u Bosni, ako odim u Bosnu, ja apsolutno poštujem kako se tamo govori. Znači, neću dođem ti kažem ovo je burek sa sirom, ovo je burek sa mesom. Znači, uopšte me to, nemam ambiciju tu. Jasno sve. Kako si ti tamo naučio, odrasto, radiš, ja to tako poštujem. Takođe, voleo bih da neko poštuje to kako sam ja naučio i kako jedem od malena, razumiješ? Da ti dođeš meni i kažeš, ne postoji burek sa sirom, a ja ono, čekaj, znači, ja ceo život jedem burek sa sirom, odem u pekaru, poručujem burek sa sirom. Prodavačica mi daje burek sa sirom, na cenovniku piše burek sa sirom, znači, zašto ja ne mogu da ga zovem tako? U čemu, razumeš? Nisi fine dining. Da. Zašto? U čemu je problem? Tako da tu nedostaje malo ono tolerancije u smislu svako ima pravo da zove jelo kako želi u svom kraju gde je odrastao ukoliko je to jelo tu tradicionalno. Jasno, evo imamo ove pametnjakoviće burek i burek i samo sam mesto. Pazi, tu smo malo pre, moram da dodam i nišlije. Apsolutno. Moram da dodam i nišlije koji su tu jako ajde da kažem netolerantni po pitanju kako se burek seče. Pa i to, to morate znači, gledati. Dobar sam drugara ovde, vodio ga na burek. Dobar moj burek, kaže, bate, kako već, šta 180 grama bureka? Ja pitam ljude, pa čekaj, ali ti menja ukus? Ne, ali, ne menja ukus, ali kako 180, brate, daj mi bre, četvrt pola, znaš, mada burek je najjači posle neke svadbe ujutru da pokupi. Jel tako? Čekaj, samo te pitam, da li znaš šta je, kaže, Leskovac kod Bipsa pljeskavica sa spržom, šta je sprž? Sprža je nešto slično duvan čvarcima. Znači, na tu formu je. Aha. Ko bi rekao? Sprža je odlična. Ko bi rekao? Odlična. Idem sada malo uličiš. Koje kafane su Skriveni dragulji po tebi? Pa pazi, Skriveni dragulji recimo... Neće da kažeš. Ne, ali evo, pomenuo je malo pre jedan slušalac Boku, zbog pljeskavice. Aha. To su tipovi restorana koji su stari i imaju jedno jelo, mislim imaju ne više jela, ali imaju jedno jelo po kojem ono, nema greške, recimo Boka sa tom pljeskavicom je definitivno. Gde smo rekli da je Boka? Boka je na Dušanovcu. Mora se ode i koliko to već danas, posle emisije. Znaš, kada pljeskavica, ona sa poštena, sa puno luka. A to je to, ali to imaš, to. Veruj mi, ja ne znam da li ima... Ono sa viljuškom je odvajaš, to je nož. To je, to ima, evo, ta Boka, stari pingvin, kesten, lovac, i ima kafanice u Zemunu, na splavu, stvarno, ja sam ljubitelj pljeskavice, stvarno sam ljubitelj. Isto. Znaš, i onda baš volim, ovo negde,
Ne, ovaj, šta za te... Pazi, ovo je sad emotivno pitanje. Šta je za tebe kafana? Uf, u dudu. Emotivno, izvoli. Izvoli. Ljubav, izvoli. Pa, ne, of. Znači, ono, ne znam. Znači, mora da, pet puta rekao of. Da, da, nezgodno je vrlo, mora da se porazmisli. Filozofsko je pitanje. Ali emotivno. Da, jesu. Tako da, izvoli. Pa neko mesto koje je ono, lokal, kako bih ga definisao, koje ima i neki ambijent, znači i interijer, da bude kafana, znači nekako toplo, pre svega ono kao šta, koja ti je prva asocijacija na kafanu, da bude tradicionalno, stolnjaci, znači sve kako treba, i da tu služi neku domaću ono, tradicionalnu hranu, to mi je kafana. Uf, divota. Lepo, znaš, lepo pričaš, ja vizualizujem sve to u glavi, a reci mi samo muzika u kafani, tamburica ili ovaj... Ili ona kafanska stara? Kafanska stara. Da, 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 ti si, da. Ti si stvarno dobar čovjek. sve ukazuje na to. Ja, da, da. Ovaj, u moru jela koji si do sada probao, koje je bilo najkontraverznije ili najčudnije da nije pastrmka u Sloveniji? Pa, jeo sam skoro goluba. Pigeon. Ali domaće. Kažu, u Francuskoj sam bio... A ložiš me? Ne, ozbiljno, stvarno. E? Ne ložim to, ozbiljno sam joj. Ali kažu da je gaj, da je ono farmerski golub. Francuzi jedu golubove, čovječe. Ja pojma nisam imao, ti znači, mene zezaš. Ne, ozbiljno, stvarno. Beo, ono, relativno skoro sam ga jeo. Golub. Gugutku, ne nego goluba. Ne goluba. Ali pazi, oni kažu, ja sam ono, to je specijalitet. Razumiješ? I oni gaje golubove. Pigeon. Da, pigeon, ali gajeni. Nije onaj iz parka. Pa, mislim, znaš da mi sve jedno. Pa ne znam, nisam ga vidio kako izgleda dok je živ. Odličan je, brate, kažem. Ja, majke mi, da me ne gleda u oči, mislim da me loži. Odličan, znaš kako je, oni, meso mu je... Golubasto. Nekako je golubasto. Ja ne vjerujem što sam dobro, okej. Okay. Meso mu je odlično, odlično, baš sam bio ono, zadovoljan. Golub preporuka. Da li gledaš ove 24 sata kitchen, da li si tu negde ne, probao? Ne, ne gledam, ne gledam. Da, da, sve, tačno si dobar čovjek. Koliko se promenilo od kad si počeo da se baviš ovom pričom? Dobro. Do dana današnjeg, taj gastro fenomen kod nas, da li smo napredovali, da li smo poludeli, da li se foliramo u tim nekim... I svega imaš, znači svega imaš, dosta ljudi se i folira, ali gastro scena kod nas napreduje, stvarno napreduje, znači dosta ljudi se ono trudi, ako na to misliš. Na to mislim. Dosta napreduje, ono, ljudi ulažu dosta više, ne novca. Evo, ovo mi je jako zanimljivo, evo jednu paralelu koje je moje shvatanje. Ranije, znači kažem ranije, ne ono kao pre 100 godina, ali recimo pre 15 godina, najbitniji ti je bio interijer u lokalu. Znači da ti zgruvaš lovu, da napraviš da sve pršti, da, da, su... i ljudi dolaze zato što je interijer pršti, hrana je bila sekundarna. Sada se to menja, znači ljudi dosta više ulažu u samu hranu. Interijer to mi je mnogo drago. Tako je, interijer može da prati i ne mora, ali dosta ljudi ulažu u hranu i dosta se šefovi, znači kuhinja, bave time na način kako treba se baviti, znači sa sve kreativnošću, sa sve ono vođenjem računa o sirovinama, o namirnicama, da to bude stvarno vrhunski. I imaš dosta veliki ono upliv stranih kuhinja, znači stranih kuhinja koje otvore autentične restorane, što obogaćuje ponudu. Znači ko hoće da proba i neku drugu vrstu kuhinje, da toga ima i da je to na nekom nivou, to je isto okej. Okay. Vidiš, da, lepo si obrazložio, jer negdje kroz život ne mogu kažem da nisam iskusan i da nisam putovao. Uglavnom kad smo negdje preporučivali kao brate, znaš kao, nije neki interijer, ali klopa top. I nigde nismo spomenuli, znaš kakav interijer, ali klopa loša. Uglavnom smo išli na to. Da li si u Nišu probao, recimo, teleće repove? Teleće repove nisam probao konkretno u Nišu. Znači, ali si probao? Jesam i to mi je jedno od omiljenih jela. Ja sam u Nišu u Galiji, recimo, to znam, a pa ima dosta kafana tamo, restorana, od Mraka do... Dvaja rana, znači, dva jarana, da, Orač, Dagi Plus, da, da, kod Brke, znači to je kod ono... Brke isto ko ludilo, to je na da. Jeste. Ali jeo sam ih u Pirotu koji izuvaju repove, izuvaju. Neverovatna stvar.
Vitina, Iža. Ali je li ima u Beogradu negde? A da nisu juneći obraćaj nego teleći repovi? Imaju juneći repovi u Orašcu. U Orašcu, isto okay. Da znam gde da odem. To je ovo i to. Da, brate, to te nisam pitao. Koji slatkiš najviše voliš da ješ? Slatkiš. I da li jedeš slatkiš? Jedno slatkiše, moji, ajde kažem, jedni, volim sve što ima vanilu. Znači, vanila mi je generalno glavni sastojak slatkog. Znači, ako ima dobru vanilu, dobar fil vanile, to mi je pobjeda. Tako da volim krempite. Krempite kao ono, ne kažem primarno, ali jedno od omiljenih. To se kaže, dobrodošao, u klub sedi, udobno se smijesti. Znači, krempite. Onda volim, ako mogu da ga neki kolačak da ima takođe vanila krema, pa onda da ga malo preseku sa ono jagodama, malinama, to mi je isto. Znači, voće i vanila, to mi je isto top. Volim palačinke. Znači, to mi je ono... Znači, više sam na tu sam stranu. A ništa sam neće reći. Da. Šta pita čovjek, šta misliš o veganskim kuhinjama? Pa, pazi, kako je, kažem, opet moram da kažem da sam potpuno otvoren. Ja ne mogu da kažem da ja uživam. Razumeš, nisam još našao neko jelo koje će da mene potpuno kupi, mada ne mogu da kažem i da sam obišao, moram budem pošten, ne mogu kažem da sam sad ono obišao masu restorana veganskih i isprobao sve i rekao, ovo mi je top, razumiješ? Međutim, može da se napraviti, imaš opcija da praviš, recimo, ja volim strašno gljive, volim pečurke, razumiješ? Dobro, da, da. Ono, i sad ti ako, znaš, baciš se na spremanje negde na tu stranu ili praviš kombinaciju sa ovaj, možda napraviš neke vegetarijanska jela, dobro. E sad, veganska, ako ideš baš ono u ekstrem, kao ne ovo, ne ovo, ne ovo, tu mi malo možda bude problem, ali ono, verujem da ljudi mogu da naprave kvalitetne stvari tu. Ja znam za onu priču, ušla veganka kod nas u kafanu u Beogradu i kao, ja sam veganka, šta mogu poručim, kao taksi. Ovo, tako da, izvoli. Okej, da li je street food nužno i junk food? Ne. Ne? Ne, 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 to je ono odrečno ne, zato što posebno u poslednje vreme u skladu da, s ovim da ljudi sve više vode računa, mogu da kažem da junk food su sirovine. Znači, ukoliko, i to mora, ljudi moraju da razlikuju to, takođe to utiče i na cenu koliko šta plaćaju. Ali ukoliko neko koristi junk sirovine, ta hrana je junk. A ukoliko ti u nekom street food lokalu nabavljaš, znači u istoj kuhinji, spremaš kvalitetne sirovine, to ne može da bude junk. Dobro, znači, okay. Ono jednostavno mora se praviti razlika. Opet pitam zašto, zato što rekao mi jedan drug da je to, i onda nećeš ni da odeš i da probaš, u stvari drug ni probao ili njemu neko rekao i to tako ide, zato su ta pitanja. Da li je pored hrane, sve hrane koje si probao, mamina kuhinja je dalje najbolja? Pa pazi, mamina kuhinja je sjajna i ja sam, ono, suštinski to je posebna stvar, ti si emotivno vezan za to i uživam stalno. Ali ono, ne mogu da ga poredim. Znači, dobro, ali najbolje mamino jelo koje si ono, ponavljao iznovi, a nije burek i nije... Pazi, ja obožavam ono, obožavam šnicle, prestovane krompire i te varijante. Znači da su betke... Ovo što da, balavim, to teško potiskujem emocije. Samo. Onda isto, rekao sam malo pre da volim ono musaku, onda tu musaku jako volim. Onda domaću supu, ono, sa rezancima, to mi je fenomenalno. Znači, to su ono domaće hrane koje posebno volim. Kad smo kod musake, da li je musaka samo musaka s krompirom ili je musaka i sa tikvicom? Meni je primarno sa krompirom. Ja je doživljavam kao sa krompirom. Sve si mi jasno i decidno rekao. Musaka je musaka s krompirom. A mi donesu s tikvicama, ne mogu. Ili patlidžanom. Ma kak, ne, pa to meni stvarno, to ja mu pružam otpor. Prijelu, majke mi. To je verovatno. Čemu ovo? Da, čemu? Da se kaže boranija ili buranija? Ja kažem boranija. Dobro. Pa ima ovde i bu i ba, ali nije bitno. Nije baranija nikako. Da, ne bitno. Možda u barandi. Teško. Da li si ljubitelj iste? Šta i? Iste, boranije. Mislim, da li si ljubitelj iste kao? Ne pretrano. Ne, a? Ne. Ok, dobro da znamo. Šta je ono što nisi probao, voleo bi? Tu fuck je, ne, iskreno ti kažem. Sve si probao? Pa sve što bih voleo sam probao. Da. Nemam ono kao, sad bi nešto da probam, a nisam ga do sad jeo, ne, ništa mi ne pada na pamet. Imam neku želju, negde? Nemam. Dobro, ništa, okej. Okay. Vidi ovako, sada imam još par pitanja o Pizzagramu, mogu da zaplate Pizzagram, tako? Tako je. Nije, Boran, kao Turšija, nemoj, Turšija, okej. Okay.
Ovaj buranija kao turšija, da li si jeo to? Ja ne, sam jeo. Ne, nisam. Brate, preozbiljna stvar. Mora, ako nađeš negde probaš. Pamtim. Preozbiljna stvar. Isto sam kao, šta, gde, op, kad sam probao kuku, vidiš što je dobro. Ja sam juče slatko od kore od lubenice. Sjeo to nekad. Šokirao sam se. I bi fenomenalno. Nisam. Fenomenalno. Nisam, ali očigledno moram da budem open. Znači open što se tiče nekih stvari. Tako da, ne, rekao sam da je boranija kao turšija fenomenalno nešto sam probao, isto sam se tako kao, da, i onda, o, oh, mon dje, o, da, ju, kako je dobro. Pizzagram, ajmo da vidimo gde smo, gde sve mogu da probaju Pizzagram? Mogu u Njegoševoj ulici, u Beo shopping centru i u Ušće shopping centru, to su lokacije. Sad kad budem išao, gledam čuvari formule u Ušću, znam da ću da svratim, jel obavezno imamo tu neku tradiciju. Ti izbaci nešto novo što se čukusa ili... Se... Pazi, ja radim stalno na tome, sad se izbaci najnoviji vegetarijanski, jer ste to vi tražili. Da, da, okej. Okay. Ali, no što je fora? Fora je, recimo, ne znam, jesi probao nekad u Pizzagramu picu na tankom testu? E, dobro si me podsjetio, nisam. E, to treba probaš. Morat ću. Zato što je to, pazi, mi Pizzagram je uglavnom poznat po tim poromanama, znači po tim tom debelom testu, jer je to ono prvo što vidiš u vitrini. Međutim, mi pravimo takođe ono klasične okrugle pice sa tankim testom i rubovima, razumeš? Koje proceduralno je ono na najvišem mogućem nivou, ja ih, moja je receptura i ovaj, ono, to je, mislim da, to, mislim da bi to trebalo se, mislim da bi to trebalo probaš, ja, da, to, ja to tamo ne... U nedelju ću verovatno, prvo idem gledam dulje ja sa vožucem i onda idem gledam čuvari formule, tako da ću. Jedno pitanje sad vidiš za tebe jako zanimljivo, ovaj, šta je originalnije, ovo debelo testo ili to tanko testo? Pa nije, nema. Nije originalnije, kažem ti, debelo, tanko testo, vidi ovako, imaš, tanko testo ti je univerzalno, kada kažeš pizza u Italiji, to ti je ono univerzalna pizza gdje ti je ta na tankom testu. Onda ideš klasifikaciju, možda praviš poređenje opet sa ćevapima. Kad kažeš ćevap, to je nešto što jedeš svuda po Srbiji. Ne, vidi. Kad jedeš svuda po Srbiji, jedeš, udeš kafane, kažeš ćevap i ne očekuješ kakav ćeš ćevap, tačno dobiješ tako u Italiji, sedneš u restoran, kažeš hoću pizzu, dobit ćeš okruglu pizzu tanku. Međutim, onda imaš klasifikacije, napolitanska, to ti ono, ovaj, sarajevski. Onda imaš rimska, jasno, to da. Je ovaj ćevap. Znači, onda se pravi se razlika na osnovu testa i dolaziš do toga da ta debela testo je autentično u Rimu. Razumeš? I onda je to, ne možeš da ga u... Ali kad si proputo ovaj video, onda ti je lako da, znaš, da. Pričali smo o restoranima koji oceni Michelin, nisi slušao, žao mi što nemamo vremena da ponovimo... šta misliš o restoranima koji je platio ogromnu cenu za umetnost na tanjiru, a ništa nije pojao? Pa mislim, pazi, ako izađeš, ako dođeš i platiš nešto ogromnu sumu, a nisi zadovoljan, onda je onda, jel onda... A ono, znaš, samo, kako se zove, balsamiko preko onoga, znaš. Nije, kada... pazi, ja mislim da ne postoji varijanta da ti odeš i platiš ogromnu sumu da dobiješ samo jedno malo jelo. Ja to nisam video, iskreno. Obično je to deo set menija. A ako pričamo o set meniju, tu imaš 10 jela. Ako jedeš 10 manjih jela, ti si na kraju sit. Da, dobro, okej, to se slažem. To je 10 zaloga, ja, dobri. Da. Vidi ovako. Pizzagram, želimo ti da otvoriš neš 5 mesta stvarno kvalitet. To je to. Ili sarađuješ s nekim ovim, donesi to? Volto. E, dobro, okej. Okay. Pitanje ili. Jagnjetina ili prasetina? Jagnjetina. Pizza ili burek? Kakav... Izvini, znaš, kao muško ili žensko dete. Da, kakav vremi. Ne rešim, ne mogu. Ne možeš, a? Ne mogu. Kada bi morao, moramo ili, mora da presudiš, brate, neće se naljutiti ni jedno, ni drugo, ne, nije živo, brate. Pa pazi, za doručak bi pojao pre burek, uvek za ručak da kasnije pizzu. Eto, vidiš kako. Slatko ili slano? Slano. Set meni ili a la carte meni? A la carte. Dobro, za ili protiv bureka koji su slatki sa jabukama, protiv, vanilama i više? Protiv, veliki su, protiv. I protiv bilo čega što nije sir, meso i prazno. Razumeo velikih lanaca restorana? Pazim, ono. Da, ok, sve smo razumeli. I samo još jedno za kraj pitanje, ili pihtije ili trepca? Pihtije. Da, voliš pihtije? Dobar si čovjek, rekao sam ja. Pitaju te ljudi, a imamo i mi to u našem, koja pesma opisuje tvoj život? My Way. My way, ok. I da možeš da putuješ u budućnost. Dobro. U stvari, da imaš vremeplov. Da li bi pre putovao u budućnost ili u prošlost? U prošlost. Zašto?
Zašto? Iz ono sebičnih razloga. Okay. Znam šta bih, znam šta, sa ovom pameti znam šta treba, znao bih šta treba da radim. Ok, ostani još malo sa nama, moramo na reklame i da se odjavljujemo. 9.52, došli smo do kraja puta naše ljubavi, Paquito, čovjek koji nam je objasnio sve, meni, Boga mi sve, ali pokazuje koliki je normalac i čestitam ti na tome. Hvala. Ti ideš posle odmah u Novi Sad. Jest. Za kraj rekao si pesma koja opisuje tvoj život, je My Way. Time ćemo i da te ispratimo. Ovo je bio gospodin Paquito, tako moram da te najem, tako te znaju ljudi, a pravo ime ti je Pavle. Jeste, Pavle. Pavle, žive u Češkoj, sad je u Srbiji. Tako je, tako. Nadam se da ćemo te ponovo pozvati, da će nam se ponovo odazvati. Hoću, bilo je sjajno, baš, prvo ti kažem, 2 sata su proletela, mislim da smo mogli da idemo još do... Mogli smo teramo do 12. Komotno. Hvala ti puno, ide pesma, bukvalno za tebe. Hvala. Super FM.